Još jedna gospođa Stanović, još jedna divna gospođa, samo što se moja naredna gošća zove Ljiljana. Takođe se bavi jednim vrlo, vrlo važnim radom. Ona je koordinator programa Razvoj motorike kod dece sa autizmom. Ljiljana, dobar dan, dobro mi došle. Bolje vas našla. Danas imam sreće sa vama, gospođama Stanović. Danas imam sreće da pričamo o važnim temama, o temama koje su suštinski teške, ali zahvaljujući vašem radu mogu da poprime neke druge aspekte i mogu da u budućnosti budu potpuno drugačije. Pa jeste, ja se eto bavim duže niz godina naučnim istraživanjem uticaja motorike. Kao bivši profesionalni sportista sam iskoristila elemente sporta i proučavala uticaj motorike na kognitivne i psihofizičke sposobnosti dece sa autizmom i teškoćama. I rezultat tog dugogodišnjeg rada je da sam patentirala jednu posebnu metodu LIKS koja znatno unapređuje sposobnosti dece sa autizmom, radi na njihovoj socijalizaciji, uključivanju u život, osposobljavanju za neke osnovne životne radnje koje njihovi vršnjaci, ukoliko nisu u ovom programu, nisu sposobni i ne mogu da realizuju. I sad kad nekako napravimo prvi bilans uspeha, koliko ste zadovoljni postignutim rezultatima? Da li je LIKS odgovorio svim onim vašim idejama i zahtevima? Ja sam kao sportista navikla da prvo nešto napravim rezultate pa da prezentujem javnost. Ja sam jedno 5-6 godina radila ta naučna istraživanja. Kad kažem naučna, ne samo formalnom smislu, nego sam radila i praktične treninge. Da, ne u samo teorijskom smislu. Da, ne samo teorijskom, nego u praktičnom sa treninzima. I kad sam videla da su rezultati fantastični, onda sam tek pre nekoliko godina patentirala tu Zavodu za intelektualnu svojinu i predstavila javnosti svoj projekat. Rezultati su najbolje. Deca koje su korisnici programa sa spektrom autizma su kod mene oni sa najnižim sposobnostima. Tako da oni veliki, znači 90% od njih ne govori, ne kontroliše sfinktera, ne može da ide u toalet samostalno, ne može da obavlja neke normalne funkcije koje rade druga deca, ne mogu da skoče, ne mogu da zvižde, da piju vodu iz flaše ili čaše, da peru zube, znači neke najosnovnije stvari, da ne pričamo nekim drugim komplikovanijim, gde sam putem motorike, specifičnim znači vežbama, sala mora da je posebno urađena, za njih prilagođena, ne smete ih gledati, ne mislite neku sportskoj stali, bi se oni šokirali, bilo bi negativan efekt, znači tako je uređena da se oni osjećaju kao u ambijentu nekom toplom, da ima elemente, imaju neki krevet, stočić, znači da mogu da sede. Znači, totalno su vežbe prilagođene njima, a dokazano je da se motorikom razvijaju i intelektualne i kognitivne govorne sposobnosti. Neka deca su prve reči tu progovorila, a kao dokaz da se razvoj motorike razvije intelekt je vršila istraživanje i Mensa. I oni su na istraživanju dokazali se određeni, znači određeni vežbama motorike pospešuje razvoj moždanih sinapsi koje su zadržane kod čoveka za razvoj inteligencije. Za razvoj inteligencije, da. Sad moram da vas pitam. Vaši korisnici vašeg programa su deca, ali s obzirom na stanje u kome se ta deca nalaze, a to je stanje autizma, indirektni korisnici su i njihovi roditelji. Naravno. Koliko je važno da roditelj u tom smislu vama ukaže poverenje i sarađuje apsolutno? I kako su vaše iskustva u tom smislu? Ja sam prezadovoljna koliko roditelji shvataju značaj programa kada se uključuje program i koliko utiče na njihovu svest. Ja stalno pričam da mnogo treba da se radi na edukaciji kako i okruženja roditelja sa zdravom decom da prihvate različitost i jednakost i da prihvate tu decu i u vrtićima i redovnim školama, jer imaju pravo po inkluziji da pohađaju takve škole i vrtiće, znači redovne, da ne bude negativnih efekata da roditelji ispisuju decu, agresivni su, ljuti su kad vide tu decu, da oni ispoljavaju svoje emocije na buran način, mogu da vrište, da ispuštaju neke zvuke, što je strano ljudima. Znači, treba ih pripremiti, verujem da bi svi mnogo bili bolji, da kažem mi ko ljudi, da prihvatimo tu radu. To mnogo znači roditelju takvog deteta koje je zaista izopšteno iz okoline, ukoliko ne može sa detetom, kako će da napravite od deteta ako ne sarađuje ni u kontaktu sa zdravom decom. Ali ima problema i roditelji sami da se edukuju. Zašto? I ja to moram da kažem, to je surova realnost. To sam baš pričala i sa gospođom Vesnom Petrović, predsednikom Društva za autizam Srbije, koja isto deli moje mišljenje, da roditelji male dece kriju da im deca imaju autizam. Deca sa autizmom imaju
Iste apsolutno fizički izgled, apsolutno ne mora dete sa mentalnom retardacijom, Downom sindromom, već imate fizički manifestacije da možete i validitet se vidi. Ali deca sa autizmom fizički apsolutno izgledaju kao... I čak su vrlo lepa deca. Prelepa su to deca. Mislim, ne možete reći da je neko dete lepše, manje ili više, ali oni su prelepa deca, preslatka deca. I roditelji sami sebi neće da priznaju problem i neće da govore u javnosti, niti kriju od komšiluka da su im deca sa problemom, da su sa autizmom, sa spektrom autizma. Ja sam imala jednog roditelja koji sam u razgovoru u početku mi je sam roditelj rekao da vodi dete 30 km dalje od svoje kuće u vrtić da ne bi komšiluk znao da on ima problem da je dete sa autizmom, zato što ja snimam. Znate, kako bi ja mogla da prezentujem javnosti svoj rad i uspeh, ta deca ne govore, ukoliko ne bih snimala, svako naučno istraživanje podrazumeva i to. Tako da ja radim video zapise njihovih inicijalnih sposobnosti i napredaka. Vidite vi dete koji apsolutno ne može ništa da uradi i onda vidite da to sasvim radi po naredbi, realizuje taj problem koji nije mogao da radi, da vrši tu radnju u nekom početnom stadijumu treninga. I oni odbijaju, znate, da budu snimljeni. Da, da, mada je kod mene to usto. Ja sam pravnik, oni potpisuju, te ja ne mogu da vršim naučno istraživanje bez njihovog pristanka, oni potpisuju. Naravno, ja sam fleksibilna u početku, pa i razgovorna s njima. I onda sam jako ponosna da ti roditelji koji su tako imali stav, maksimalno sarađuju i čak u cilju ja njima objasnim. Sve morate da te pričam. Objasnim da ukoliko... I oni su vidjeli na televiziji, pa se prijavili neki od njih da dovedu svoje dete. Da, iako oni sada ne krenu tim putem, kako da se pomogne drugoj deci? Kako neko treći da vidi da je to. I onda u stalnom razgovoru, i ono što je najvažno, što je to glavni okidač, kad imaju javni trening i kad oni vide koliko je dete njihovo napredovalo i šta je uradilo, oni zaprepačeni, vrlo su često tu i suze radosnice, da oni nisu mogli da veruju da njihovo dete može sposobno da vrši takve radnje, da komunicira, da sarađuje. I oni posle toga se otvaraju i pristaju da izađu pred kamere. Kažem, to je moj najveći uspeh. Jer ja u svim emisijama koje sam imala da dolazila televizija u naš prostor da snimaju, imam izjave roditelja. Ja na tome insistiram. Jer najbolji reper rezultata mog rada je kada roditelji kažu svoje mišljenje i potvrđuju taj uspeh. Slažem se. I nekako u čast svom tom radu, svoj toj energiji i dobrim rezultatima spremate i jednu vrlo interesantnu manifestaciju. Pa jeste, to je isto tako. Kažem, sve što je vezano za ove prilike je nešto jedinstveno. To je jedinstveno u svetu s obzirom da motorika ne postoji kao posebna grana sporta. Ja se borim i predlažem ministarstvo da se uvede nova grana sporta koja bi se zvala motorika, koja je značajna za razvoj sporta i za decu, uopšte da razvijaju sposobnosti. Sami znamo da sede za kompjuterom, sad uglavnom da su neaktivni. Svaki sport razvije određenu vrstu motorike, ali ovo je posebna grana koja bi objedinila razne vrste motoričkih sposobnosti, koja je vrlo važna. Posebno vidite koliko je to važno za ovu decu koja imaju problem i koja imaju teškoće. Tako da sada pravimo kao prezentaciju i programa naše metode i ovo će biti tradicionalno. Prvi put na takav način se nam prezentira. Biće Leaks Open, prvi svetski kup u motorici za decu i mlade sa autizmom i teškoćama na Adi Ciganliji, gde su obuhvaćena deca i mladi i sa autizmom i mentalnom retardacijom, Downovim sindromom, invaliditetom, znači raznim problemima koje imaju. I eto da kažem, to je svetski kup otvoren, gde su nam se prijavila, imamo učesnike iz Crne Gore i Sarajeva. Imamo nekde oko 200 učesnika. I svakako jeste svetski s obzirom na međunarodni karakter. Jeste da ima međunarodni karakter. Sad nekako mi zvuči, možda sam izvukla pogrešan zaključak, da ste to relativno sami organizovali. Jer malo pa ste rekli da stalno predlažete da se motorika u tom smislu uvede kao sport. Jeste, ja sam u sportu navikla da budem borac. Ništa u životu ne možete postići ukoliko niste svesni kvaliteta toga što radite. Ja sam rekla, nisam lažno skromna, da će projekat i program i ljudi koji na njemu rade zajedno sa mnom dobiti jednog dana Nobelovu nagradu. Što vam od srca želim. Jeste, mi nismo svesni koliko je sa Srbije iskoračila da naučnici dugo godina proučavaju. Niko nije napravio neki veliki iskorak u socijalizaciji i aktivaciji te dece. Eto, Srbije je sad nešto napravilo fantastično. Možda mi toga još nismo ni svesni. Kažem, ja sam sama radila, sagradila salu, opremu, sve. I u ovom sada Leaks Openu dugujem veliku zahvalnost zato što me je podržalo Ministarstvo sporta, ministar Vanja Udovičić i njegov zamenik Uroš Zeković.
Tako da je to veliki napredak u mom radu i veliki iskorak. A već od početka stalno me podržava Gradski sekretarijat za sport. Njima zaista veliko zahvalno, gospodin Slavko Gak i gospodin Dragoljub Kočović. Naši česti gosti. E, baš mi je drago. Tako je to oni. I sada se uključuje Kancelarija za mlade koji mi pomaže u programu osmišljavanje jednog spoljašnjeg terena za rad deca u letnjem periodu. E, ovo su sjajne vesti. Ovo je jedna od situacija kada volim kad nisam u pravu. Malo pre sam stekla utisak da ste onako bili usamljeni u svemu tome i bilo mi je beskreno žao, a sada čujem da ste imali podršku onih koji vam pre svega tu podršku i duguju samim svojim postojanjem. Znate što je ono što je bitnije, ovo je jako skup i turnir i organizacija sve. Ja sam ovde značajno svoje sredstvo uložila za ovo. Ja znam da država nema para, da su sredstva ograničena i ne očekujem previše. Mnogo meni znači logistička podrška da neko veri u moj projekat, a vremenom očekujem da će se i ostala resorna ministarstva tu uključiti. Tu i Ministarstvo zdravstva, Ministarstvo za socijalna pitanja, boračka i za rad i naravno Ministarstvo prosvete. I sa svim tim zajedničkim nekim timskim radom mislim da možemo postići mnogo, jer su mogućnosti ovog programa i metoda jako više nego što sam ja do sada uspela da razvijem sama sa skromnim kapacitetima i sredstvima. Mislim kada bi se tu uključila više države, kada bi to bilo češće, duže, ta deca imaju neki dnevni boravak, da sve njihove aktivnosti koje sam u programu, ja nisam uspela da razvijem sve aspekte svog programa i sve metode. Znači, ja sam jedan deo koji je vezan za motoriku, neki veći procenat, ali postoji još dosta, ja sam se osmislila neke sprave koje su vezane sa vizualnim svetlećim efektima u zavisnosti od problema korisnika programa, ali ja to ne mogu, nema sredstava da napravim prototip. Slažem se. I u tom smislu vam želim punu podršku svih resornih ministarstava koji su nekako svojim resorskim opredeljenjem i direktno upućena na ovakve stvari. Još jednom da ponovimo. Datum održavanja. Pa ono što je isto vrlo bitno, nisam rekla još da mi je veliku podršku pružio Centar za odojčad, decu i mlade, to je Zvečanska, direktor Zoran Miločić, koji će primiti decu iz inostranstva u svoj objekat. Znači, hvala im puno, veliki deo su to povukli i oni. A ono što je bitno da ćemo napraviti test naše humanosti i solidarnosti 12. septembra u 11 časova na početku Ade Ciganlije od Kamen grada počinje šetnja solidarnosti gde pozivamo sve ljude, građane, javne ličnosti, državne ustanove da dođu i da nam se pridruži, da pokažu da su solidarni sa tom decom, da im pružaju ruku, da veruju i podržavaju jednakost i različitost i da prošetamo teno 500 metara do terena gde samim tim, znači od Kamen grada počinje svečano otvaranje te manifestacije. Predivan način za početak manifestacije i predivan način da mi ostali u ovoj zemlji, u ovom gradu damo podršku tim mladim ljudima, jer oni svakako jesu ravnopravni građani kao mi i svakako činjenica da su u tom stanju ih ni u kom smislu ne čini drugačijim u bitnom smislu reči. I beskreno vam hvala što se na ovaj kvalitetan način bavite tim mladim ljudima i što sigurno sam puno pomažete i njihovim roditeljima. Jeste, hvala i vama. Ja bih samo još da pomenem da mi veliku podršku pružaju timu Marko Marković, fizioterapeut, od početka programa u projektu i vrlo često, znači, mi radimo volonterski kad nemamo sredstva od države da bi održali projekat, stalno u kontinuitetu mora da se radi. I Zoricu Stošić koja se skoro uključila kod naš sekretar manifestacije. Eto zašto vas ja toliko hvalim. Nije bez razloga. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. Hvala i vama.